Kockice se sklopile. Filip car shvatio sve oko Dalile. Ubedila 100 ljudi da me voli. Laž. Filip car se požalio svom drugu Zoli. Filip car, Lazar, Čulić, Zola razgovarali su o Dalili Dragojević. Car je otkrio Zoli da je ubeđen da ga Dalila ne voli. Prevarila mene i 100 ljudi da mene voli. Daj Zola, molim te. Žena koja me voli dozvoljavala je sebi da pleše onako sa one dve trake na sisama, a vidi mene da se ja k. Tu su priče za laku noć. Ja dok sam bio racionalan, rešavao sam drugačije. Neko ko je napravio onakve stvari, pa dozvoljava sebi da onako pleše pored momka sa kojim je bila povezivana ili u braku. Znam ja šta su žene koje vole i kako se ponašaju. Besneo je car. Nema takvih žena više, znam o čemu pričaš, dodao je Zola. Hoće li da ju psujem ili da idem drugoj, pa da bude jadna? E, nećeš. 10 dana pred kraj sam shvatio igru, nećeš dobiti ni jedno, a ni drugo. Kad izađemo napolje, nema žena. Avantura, avantura, ozbiljno, ozbiljno. Šta sam ja doživeo? Da priča na njenim uspomenama o bivšima. Da se na mojoj posvađa sa bivšim mužem, a na njegovoj plače, rekao je car. Napravio sam od sebe Indijanca koji nema karakter i obraz, rekao je car. Napravio si kada si je psovao i sve to, to ti ne treba, to je moje mišljenje, dodao je Zola. Žene kad shvate da mogu, one same rade. Nevena kada je osjetila da može, išla tamo sa Krletom. Ova kada je osjetila da može, išla radila sa Dejanom šta joj se p i htelo. A kada ne može, plače, rekao je car.